Sve je spremno za tradicionalni 53. sajam knjige i grafike koji će ove godine od 25. novembra okupiti više od 60 izlagača iz zemlje. Na sajmu učestvuju dva inostrana izdavača, Makari iz Crne Gore i Demetri iz Hrvatske. Sajam u petak 25. novembra otvara pisac i televizijski autor Raša Popov. Zaista ne treba propustiti praznik knjige jer je masa izlagača i izdavača najavilo sajamske popuste od 30 do 70%. Tokom trajanja manifestacije utorak 29. novembra u sajamskom prostoru književniku Peđi Trajkoviću. Za knjigu svakog petka utorkom u sredu biće uručena novoustanovljena nagrada Čudni zec, koja se dodeljuje najboljoj knjizi za deco, posvećena je Dušku Radoviću. Nagrada se uručuje na dan rođenja velikog pisca i aforističara. Sajam će, prema rečima urednika Niškog kulturnog centra Gorana Stankovića, na neki način biti u znaku stvaralaštva za decu. Očekujemo i veliki broj pisaca koji će doći, recimo baš u nedelju će biti naš ugledni prozni pisac Mirko Demić, inače i član žirije u ponedeljak, najverovatnije Božidar Mandić, veoma zanimljivi autor i pisac koji ne živi standardnim književnim ni svakodnevnim životom. Idućih dana će biti i niških pisaca dosta na svojim promocijama svojih novih knjiga. Vaš kolega Timošenko Milosavljević je izdao upravo novi roman, tako će on biti, čini mi se, ako se ne varam, u sredu promovisan. Tradicionalne sajamske nagrade, presad mudrosti, inicijal i otisak, bit će dodeljen u ponedeljak 28. novembra. Ulaznice za sajam koštuju kao i lane 100 dinara za pojedinačne posete i 50 za grupne.